Dilje deponije, ja ću da pomenem i one mini deponije koje se stvaraju, da ne kažem svakodnevno, ali relativno često pored kontejnera. Upravo je cilj ove akcije da eliminišemo tu lošu naviku naših građana. Znači ovde je akcenat na građanima koji će uz pomoć javnog preduzeća imati priliku da odlože svoj kabasti otpad. A što se tiče divljih deponija, znači mi svake godine radimo čišćenje divljih deponija. Mi smo napravili i projekat sa kojim smo konkurisali kod resornog ministarstva, mapirali, odredili te lokacije, znači procenili količine, procenili potrebna sredstva i očekujemo da u toku godine nekih 19-20 lokacije koje smo odredili očistimo. Znači, sve ovo što sada pričamo je upravo posledica nekih naših loših navika, ali ovo je ne prvi korak, ali jedan od koraka da smanjimo i ove deponije pored kontejnera, a i ujedno da saniramo i, što je još bitnije, da preventivno delujemo da se te deponije više ne aktiviraju, što bi se reći.